Drugari, dobrodošli u još jedan video. U ovom videu mi selimo salon Hera Beauty House na drugu lokaciju. Imaćete priliku da vidite kako je proteklo pakovanje i kako je protekla kompletna selidba i jedan mali deo novog prostora. Uživajte u videu. Upakovali smo koliko smo uspeli. U principu, uspeli smo da stavimo sve u kutije. Ono što smo mogli da spakujemo, ono što nismo uspeli da spakujemo smo ostavili ovako. Tako da, to bi bilo to, spakovali. Majstor Vlaje. Da su oni pult mogli ceo ovako, bez da smo skidali. Zašto je uopšte ovo skidano? Samo da izvedim ove. Evo nas drugari, ogledalo je iza mene u kolima, pošto mi je tako sigurnije da ide sa nama nego da ide u kamion. Ali moram da vam kažem da su momci bili baš brzi. Pa gde si to stavio preko toga, Vladimir? Nije, nego ti je ogledalo, pa... Momci su bili super brzi, za 10 minuta su oni ceo salon upakovali u kamion. 10 minuta doslovno. Sada idemo na novu adresu i sledi ispakivanje i unošenje. Pa otpakivanje, nije otpakivanje, nego ispakivanje. Istovar. Sledi istovar i unošenje stvari. Drugari, jedan update, prenosimo drugu turu. Majstori su završili, to jest momci koji su selili. Mi prenosimo sada neke sitne stvari iz salona koje su ostale i na kraju prevozimo Iluju na zvaničnu destinaciju. 7 uveče, sve je preseljeno. I studio, i salon. Došli smo, kao što smo rekli, Luja je poslednja tura. Tako da on prvi put ulazi u prostor i vidjet ćemo kako ćemo se dopasti. Mislim, sad će živo da njuši. Lule, Luki, kaži ćao. Tako da, ovo je jedno 110. put danas, ja mislim 7. da idemo tamo, vamo, tamo, vamo. 5. 5, dobro, meni je kao 7. Mrtav sam. Kutije su neki dalje nazad. I... odo smo. Gde si, Lule? Dođi, lepi. Sklapamo namještaj, vraćamo stvari na mesto, to je da gledamo gde će šta da stoji. I onda ću da se stuširam i idem da spavam, to jest odlazim da spavam jer sam mrtav, jutro su 7:30.
I sutra me čeka opet sve raspakivanje, ribanje, slaganje. Svašta još nešto. Moram da se pohvalim da sam našao savršene maramice za brisanje svega i svačega, tako da ne moram da prskam ubrusima bar ovu, što bi baba rekla, prvu ruku. Mogu da završim sa tim. Ja nastavljam da montiram nameštaj. Hvala vam na gledanju. Zaista je iscrpljujuće kad se selite. I otud ona... kako bi još da... Ko se seli, taj se ne veseli. Tako je, ko se seli, taj se ne veseli. Želim da kažem nešto u mikrofonu. Prvenstveno mi je jako drago zato što je jako puno ljudi pronašlo prethodni video o našoj priči, kako smo otvorili sam salon i dokle smo došli. Našo je inspirativno, pronašli su taj video dosta, da kažem, zaista lepo. Jako puno ljudi se javilo sa čestitkama, sa divnim komentarima i moram da se zahvalim zaista svim mojim klijentima. Jako puno mojih klijenata je nazvalo da me pita da li treba da mi pomognu da ribaju, da sele, da nose, da vuku, da voze, da ne znam šta. Divni ste ljudi, imam najbolje klijente na celom svetu i jako mi je drago što je tako, što niko nije u jednom momentu rekao jao, zašto, sada, zbog čega. Svi su se stvarno, ponavljam još jednom, iskreno oduševili, dobili sam toliko dirljivih poruka da im je stvarno, stvarno drago i hvala vam još jednom na tome i hvala svima vama koji ste se ponudili. Zaista mi to puno znači i uskoro ćete imati priliku da dođete u ovaj salon i uživate sa mnom u ovom ambijentu i novom salonu i bit će nam divno. Ako nam ne bude išlo u početku, moći ćeš da radiš po kućama ove popravke. Zašto nam ne bi išlo od početka kad je već sve krcato unapred? Ne zaboravite na subscribe ukoliko to niste već do sada uradili. Like i share. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!